Krenuli smo. Uzmi taj naslov, pičku materinu. Da, da. Ajde.
Dobro, izašao je, ajmo. Ajde, ajde, ajde. Sad je ljut, sad je ljut. Pa to je namjerno pravi. Ajmo! Koliko je? 3-1? Haha, jebote život, sjekira. Ajmo. Kak si ga trznuo? Pedva. Moraš štiti ovaj slobodnjak koji je najbolje kod
5-4. Koliko je? 6-5. Bilo je 5-5 znači, ja? Thank you.
A ne možeš blokirati takav šut. Pa da, ne znam. Jer on iza glave drži loptu. Jao! Završio s prstima i...
je onaj GoPro. Biće za koji dan. Igra, ajde. Kako nas tima ruku na pol tekme. Oh.
koga? Koliko je? Ajmo grizi!
Pojebo vas, e. Isuse Bože. Bravo.